Bazen se radi, da, bilo je naravno malo zastoja oko tokom zimskih meseci, lošeg vremena. S ovim lepim vremenom radovi su intenzivirani. Radi se zaista na više polja i prevršava se behaton, toaleti, tribine, tako da za sada sve to teče bez problema. Naravno, izvođač je verovatno u problemu s obzirom na porast cena mnogobrojnih ovih materijala, ali ugovor je napravljen kad je napravljen, tako da je on dužan to da poštuje. Za sada nema sa tog aspekta, da Da će kažem, biti neki kanac. većih problema. Za sada jedan aneks je bio krajem prošle godine, ali ne za produženje roka, za neke druge stvari, tako da za sada nemamo najave produženja roka, čekamo da vidimo. Kažem, poslovi se odvijaju dobrom dinamikom, da li će to biti dovoljno da se ispoštuje ugovoreni rok, vidjet ćemo, ali za Kad sada, je kraj? pa to je 365 dana od početka radova, dakle to je negde, ja mislim, u avgustu kako se pada godina Daj dana. Bože. Ali vidjet ćemo, znači investicija je zaista kapitalna, ogromna, za sada sve to ide svojim tokom i ja očekujem da se tako i nastavi. Radova izvode neke nišlije. Da, firma iz Niša, Sibinvest.